Ćao, dobrodošli u naš video. Ćao. Mi smo ovde u galeriji da bismo vam napravile neke predloge, jer ste, kako su rekli, više šminke, garderobe i... Tako je, da, materijalnih stvari. Materijalnih stvari, znači preterale smo sa gajanjem mentalnih vrednosti. Tako da ćemo vam danas pokazati, ovde smo u galeriji, ovo je jedno od naših omiljenih mesta. Bukvalno obožavamo da dolazimo. Često se vidimo slučajno u igronici. Da. Ovde je super što ovo je jedan, u stvari ne, ovo je najveći tržni centar na ovim prostorima. Dođeš, ima mesta za parking, hvala Bogu. Uvek i besplatan je. Dođeš, možeš da ostaviš decu u igronici, moji čak se svađaju između dve igronice, pošto vole taj Cosmo Jump da skaču, a Neva mora u ovaj Cosmo Kids i onda kao ko će gde, dobro, ali super je što možete da ih ostavite, završite šta imate, uvek ostavite broj telefona. Mene su jedno zvali posle 15 minuta, Neva je gladna, ono laže, brate, da je gladna. Hoće da ide s nama po radnjama. Ladno. Tako da ćemo mi malo da se prošetamo i da vam pokažemo predloge šta bismo mi kupile našim dragim osobama. Da, kafu smo već uzele, a posle shopping obavezno svatimo u neki od restorana. Zarno ima veliki izbor, predivni su im restorani, mnogo, mnogo volimo da dolazimo. Ja ovdje stalno doručkujem. A da, rekla si mi da idete, da idete u Kros. U Kros, da. Aha, da. Imaju ono lepo. Sa čvarcima i ajvarom, ono i za dvoje. Ja da čekam proleće da krenemo opet samo da sedimo napolju na reci, to je božanstveno. Sada što se tiče novogodišnjih poklona za naše prijatelje koje ćemo birati, htela sam te pitam šta voliš ti da poklanjaš ljudima? Da li si više u fazonu nekih praktičnih poklona? Da, da. Ja volim da poklanjam kozmetiku i sad proći ćemo, ima nekih super setova koje sam već videla. Volim da poklanjam te neke male mekane stvari, ne znam, šal, džemper, tako nešto što asocira na zimu i na neku cozy varijantu, a volim da poklanjam i knjige, moram da priznam. Moj tata obožava knjige i zna se njemu uvek ili šal, ili neke debele mekane čarape, ili knjiga, na primjer, to je za mog tatu uvek. Da, ja volim da poklonim ljudima ili nešto za što znam da oni nikad to sebi ne bi kupili, a istinski onako bi ih obradovalo, ili nešto za što znam da ću koristiti, da im je praktično. Tako da su mi se mnogo dopale one kao novogodišnje varijante pidžamica, bademantila, onih papučica čupavih, mekanih i tako nešto. Da. Naravno, kozmetika, to uvek treba i volim da bude nešto onako lepo upakovano u nekom novogodišnjem svetu, prazničnom. Tako da, eto, vi nas ispratite, mi ćemo vam pokazati šta smo mi to odabrale za svoje prijatelje, a možda nađete uz put i neki interesantan predlog šta vi da poklonite vašim. Idemo! Evo nas u Loksitanu i ja sam želela da za svoje prijatelje izaberem nešto od ovih setova, baš od setova, zato što su prelepo upakovani, a i cena seta je mnogo povoljnija u odnosu na to koliko biste platili svaki proizvod posebno. I evo sad želim da vam pokažem šta sve ovde ima. Dobro, pošto je ovde, postoji i muška i ženska kozmetika, oni imaju setove za nas žene, jel te, ali imaju i za muškarce i nešto mi je pažnju privuklo ovaj. Nisu promotivna pakovanja, već pakovanja tako kako treba i ovakvu setu je 20% jeftinije. Znate da je jedno od mojih omiljenih mesta za shopping Sephora i da većinu para koje zaradim potrošim tamo. Ono što je dobra vest jeste da u Sephori u galeriji imate do 29. decembra popust od 20% na sve račune preko 6.000. Evo mojih preporuka šta kupiti za poklon. Moja prva preporuka su ovi Ritual setovi. U setu dobijete kremu za telo, kremu za ruke, penu za kupanje i ovaj body mist. Na ovu cenu imate 20% popusta i mislim da je to fantastičan poklon za novu godinu. Videla prošle godine. Evo još jedan od predloga, jesu Sephora Timeless Superstars, odnosno Sephora proizvodi koji su najbolji iz različitih kategorija.
cena seta je ova, ali pošto je račun već od 6000, onda i tu imate 20% popusta. I još jedan predlog, to su ovi benefit setovi. Njihove stvarčice za obrve su stvarno fantastične, tako da možete da isprobate i nešto od toga. Ja uvek mislim da su pokloni za žene i za decu prelaki. E sad, šta kupiti nekoj muškoj dragoj osobi, prijateljima, tatama, drugarima, kome god, i sinu mi više nije lako da kupujem, tako da ne zbog sina, nego zbog ostalih odraslih muškaraca ulazimo u Courtfield da vam damo još neki predlog. Ono kad radiš preporuke za muške poklone. Ok, Marija me naterala da kažem da u stvari ona ne zna koje čarape da izabere za gospodina Anđelka. Pa koje vam čarape najbolje idu uz one keramika Jovanović majice? Eto, pa vi pišite, pošto je ona neodlučna, ne zna koje čarape mužu da kupi, ja bi kupila sve, ali ajde, ona kaže izaberi jedne. Tako da evo nas ispred Women Secreta, hoću da vam pokažem kakve to pidžamice planiram da uzmem svojim prijateljicama. Ja sam ljubitelj svega što je roze i onako udobno za zimu, tako da ovako neka pidžamica će biti moj izbor, možda čak i ovako nešto, mnogo su mi lepe. I kako bez bade mantila, ja ne znam, pogledajte ovaj mi je totalno Regina George fazon. I mnogo mi se sviđaju, samo da prođem ovde. Ove kao, ajde može roze. Ove kao patofnice za po kući. Prošle godine sam uzela bele i nosim ih i dalje, služe me, tako da su stvarno super kvalitetne. I onda to možete da iskombinujete sa ovako nekim neseserom ili nečim što je u ovom sezonu. Jako je lepo, a sad imate i popust. Ako imate neki veći iznos za nekog ko vam posebno znači, evo nas u Gigatronu i nalete odmah na najpraktičnije moguće stvari. Evo ovde od Brauna depilatori, ali meni je super ovaj epilator novi, zlatni, prelepi i uvek nama ženama znači da smo sređene i u tom smislu epilator je odličan, odličan poklon. Ako nemate za epilator, na primjer možete da kupite i fen ili ovu peglu za kosu. Već smo vam pričali o našoj zabavi, pod znacima navoda, uspijemo i kokice, za neko ko voli kokice, pošto ja nisam ljubitelj kokica, ali moja deca jesu. Imate i ove aparate za kokice koji su preslatki. Može. Pa upravo sam se zaljubila, ja sam našla svoj poklon. Pa pogledajte koliko je ovo lepo. Moja boja. Kli je kafu. Ja bih volila aparat za kafu da pogledam. Evo nas ispred jednog od mojih omiljenih mesta za šoping. To je Laguna, knjiga je uvek dobar izbor za prijatelje, ali osim knjige oni imaju i mnogo neke lepe dekoracije za kuću, lepih šolja na poklon, notesa, olovaka i tako dalje, pa hajde da vidimo šta to ima u Laguni. E, na Lagunjenoj top listi uvek možete da pronađete neke proverene naslove, dakle šta je ono što ljudi najviše kupuju, najviše čitaju, i ako nemate konkretnu ideju šta biste to poklonjali svojim prijateljima, neka vaš izbor bude neka od ovih knjiga. U Laguni možete pronaći evo baš ovaj štand gde su navodno naslovi za dobre roditelje, svi roditelji su dobri, to se podrazumeva, ali ovo su neke od odabranih knjiga koje će vam značiti da možda izgradite neke svoje stavove u roditeljstvu, da promenite perspektivu. Autor koga uvek od srca preporučujem je Jesper Juhl, ovo je jedna od njegovih najboljih knjiga, ali ima još mnoge
koje su kvalitetne i stvarno je svaka vredna vašeg vremena. Ima praznici, gledanje filmova i lepo onako cozy atmosfera kod kuće, ne mogu da prođu bez mirišljavih sveća, ja preporučujem miris vanile. Za one koji imaju kadu, obavezno proverite sa prijateljima pre nego što im poklonite, evo jedan božanstven ukras za jelku koja se nalazi ona kao mirišljava bomba koja se rastopi i ubacite u napunjenu kadu, dobijete predivan zimski miris i prelepu penu za kupanje i utopljavanje. I sada idem, pošto ovdje postoji u galeriji štand koji olakšava celu ovu gungulu oko nove godine, postoji štand za besplatno pakovanje poklona. Ja ću sad tamo da odem da zamolim ove fine devojke da mi one lepo upakuju, a pravit ću se naravno da sam pakovala ja. Dragi žene, to je to što se tiče naše današnje shopping ture u galeriji. Mislim, nakupova smo, molim. Jeste, i pale smo mrtve. Evo čekaj, da idemo nešto da jedemo. Ajde, trudice koje su gledali. Hvala što ste nas gledali i pišite nam šta vi kupujete ove godine svojim prijateljima za poklon. Ćao!